Ok. Dobro. Ok. Dobro večer svima. Evo danas imamo jednu vrlo zanimljivu i posebnu gošću iz Srbije. Vrlo poznatu i popularnu na Instagramu. Skoliko? 55.000 pratitelja mi se čini. Tako, da. Tako nešto, dobro. Sjajna Tatjana Tasić-Jovanović, koja je, ukoliko niste upoznali, borac za prava kvalitete potrošača, da, i kvalitete proizvoda i neko koji je na sebi najbolje vidio i iskusio kako može utjecaj na naše zdravlje i na našu kožu imati sve te kemije, aditivi, konzervansi i sve ostalo, toksini u svim popularnim preparatima. I to je nekako motiviralo da uđe dublju priču, da istražuje je, i kao što to uvijek neko bude u životu, uvijek neko ko napravi nešto značajno, uvijek je krenuo od sebe s velikim nekom željom da sebi pomogne, onda je kasnije samo to proširio na pomoć svim ostalim ljudima. Dobrodošla, Tatjana. Hvala, Dalibore, i na pozivu i bolje te našli. Super. Ok, reci nam malo ukratko samo o sebi, zašto si počela sve ovo, šta je bio neki taj okidač? Pa baš kao što si rekao, zdravlje je bilo u pitanju. Meni se prvi put u mojoj 45. godini desilo to da mi je organizam odreagovao, očigledno sad već znam, na godine, decenije akumuliranih aditiva, hemikalija, toksina iz hrane, kozmetike, kućne hemije. Što god sam unosila kao jedan običan, prosječan potrošač, potpuno nesvesna da to može da ima kumulativno dejstvo i da kad tad može da ugrozi zdravlje. Meni je sva sreća, organizam to izbacio u kožu, sad kažem sva sreća jer sam svesna bila da nešto se dešava u mom organizmu. Inače, često se nažalost dogodi da se svi ti akumulirani toksini koje nesvesno konzumiramo ostanu u organizmu i onda izazovu brojne probleme od autoimunih bolesti do svih hroničnih nezaraznih bolesti, znači kardiovaskularnih, alergija, ekcema, dermatitisa, kancera, steriliteta, oboljenja štitne žlijezde i drugih hormonskih poremećaja, što naravno tek treba da se poveže, da kažem, sa ta vrsta holističke medicine u klasičnu medicinu i da svi lekari postanu svesni toga koliko u stvari toksini iz okruženja danas u 21. veku mogu da utiču na ljudsko zdravlje. Znači, konkretno meni u 45. godini prvi put je organizam odreagovao tako da su mi oči potpuno bile otekle, kapci, to se potom širilo na perioralni deo, znači bukvalno je curila limfa, oticale usne, hitna pomoć svako drugo veče, potom se širilo na telo, svrab, pečenje, znači ne znam da sam izgledala loše ili me sve to peklo, svrbelo do iznemoglosti noću, danju. Lekari, alergolozi, imunolozi su 3 meseca ispitivali alergije, izvinjavam se, i sve je bilo u redu, znači jer klasična medicina nema reagense na aditive, na hemikalije, na kućnu hemiju, na boju u odeći, veštačke, sintetičke, na aftalate, na plastiku i tako dalje. I posle tih 3 meseca kad je lekar rekao vi ste Tanja jedna zdrava žena, ovo je sve idiopatskog porekla, to znači nepoznatog, ja se smijem i kažem dobro doktor Jovica se on zove, preko sa KBC-a Beograd kliničko bolničkog centra, preko a kako vidite mene, ja otečena, zatvoreni kapci, pucaju kapilari, curi limfa, preko kako zdrava, on kaže Tanja ja sumnjam na pesticide, ajde vi lepo kod dermatologa da vam uradi patch test, to je jedan flaster koji se stavlja na leđa s nekih 15 glavnih hemikalija, da vidimo da nije to. I ja odem kod dermatologa i na svih 15 odreagujem, a to su hemikalije širokog spektra, znači on se smeo, kaže, pa Tanja, ne znam da vam kažem gde imate ovo, znači ovo možda bude i u kvakama, i u šamponu, i u maskari, i u šunki. I ja rekao, pa šta da izbegala, znači bukvalno 3-4 dana ništa nisam jela, samo sam vodu pila od straha, znači ono dešavalo mi se jedem čak i dinstanu šargarepu, znači kao da se ubiju ti pesticidi, sve i samo mi usta otiču, a niti sam alergična na beta karote, niti na šargarepu, znači samo pesticidi. I oni su me praktično gurnuli u kvantnu medicinu i dermatologi, alergologi, kao idi, oni imaju te reagense i zaista kad sam došla na kvantnu,
kad su videli da nisam ni na što od ovih klasičnih alergena tipa, ne znam, životinska dlaka, grinje, prašina, biljke, poleni, hrane i to, onda su samo vadili bočice s hemikalijama i onda smo utvrdili da sam alergična na aditive, glutaminate, na boje veštačke u hrani, znači E150, E160, pa onda na konzervanse, pa na razne hemikalije u šminki, u maskari, na živu, to su dva sastojka, fenil HGA-acetat i tiomersal, čak ni lekarka koja mi je radila u kvantnoj nije znala gde su ti, ta živa, gde se nalazi, i onda naravno krećemo istraživanje kako čime da se hranim, gde su ti sastojci, šta i to kreće, ne znam da li je prošlo dan, to je pre 5 godina bilo, da ja nisam pročitala neku studiju, da nisam odlazila na sajt EFSA, na PubMed, znači da gledam gde to ima formaldehida, šta je formaldehid, zašto je kancerogen, kako ga skrivaju u kozmetici, da li treba da koristim znači, ove sintetičke hemikalije, da li ne. Tako da sam ja tu krenula prvo od hrane i znam da mi je frižider bio potpuno ispražnjen, znači preživao je samo jedan sirko, eto, taj sirni namaz koji je potpuno bio čistog sastava bez aditiva, inače sve je stradalo, od sirćeta koji imao je 150 boju balzamiko koji sam ja kao kupovala zdravi, preko vegete sa glutaminatima i koje kakvim pojačivačima ukusa, pa onda brašna, bela, rafinisana, suncokretovo ulje, namazi, kečapi, majonezi, sve je to izašlo iz moje kuće i više nije ušlo. I onda je usledila čistka kupatijskih polica, mic po mic, znači od sapuna, šampona, onog primarnog što mi je neophodno svaki dan, pa onda polako, evo sad sam već došla i do šminke, zdrave, organske, znači sad već imam, mogu da kažem za sve zamenu, u Srbiji nemamo mnogo organskih brendova, imamo recimo za šminku svega 3 ili 4, ali dovoljno, znači imamo i to. Pa onda sam prešla na namešta i kako šta mi dođe za zamenu, naravno kuća mi još nije očišćena, to je nemoguće, znači kako šta menjam, tako gledam od čega je, pišem proizvođačima, preko posuđa, deterdženata, šta još, evo sad zidamo na placu kuću pa se tu trudim da stvarno samo koristim drvo, keramiku, staklo, znači rekla sam ako mogu, mislim da ni jednu plastičnu stvar neću uneti u novu kuću, eventualno one multipraktike, sokovnike, to u Srbiji ne mogu da nađem od nerađajućih čelika, jedino da mi ćerka dolazi, on u Parizu živi, pa da mi ona donosi, ali stvarno ne bih maltretirala. Eto, mislim da će možda samo ti kućni aparati da mi budu od plastike, inače sve drugo idem na zdrave materijale, pa nek to bude nekih 70% u današnje vreme, da kažem da smo čisti, neokruženi toksinima, ogroman je benefit za zdravlje, onih 30% prečisti zdrava jetra, jer praktično sve te toksine koje mi akumuliramo u toku života, jetra prečišćava i to nam je negde najvažniji organ koji nekako zaboravljamo, samo favorizujemo mozak, srce, a u stvari jetra je ta koja za nama čisti sve gluposti koje unesemo 24/7, neumorno, celog života i dok je organizam mlad, jak, dok mu je dobar imunitet, on to drži. A eto, kod mene u 45. godini se desilo, kod nekog u 35. kod nekog u 65. jednostavno umori se, pusti i onda nastaju razne bolesti koje mi ne povezujemo s tim, a verujte mi, sigurno je bar 90% u tome da olakšamo organizmu, da se bori s bilo kojom drugom bolešću koja može da nastupi, bilo da je to najobičnija kijavica ili menstruacija kod žene, to nije bolest, ali je prosto drugo neko stanje, da organizam sve svoje snage usmeri ka tome i jetra se umori, pusti te toksine i onda nastaju razni kožni problemi od običnih akni, preko rozacea, psorijaze, atopijskog ekcema i slično. Eto, to bi bio neki uvod, čisto da upoznam ljude šta se to kod mene desilo i kako sam se upustila u sve ovo što sad pišem na Instagram profilu. Super. Da, mislim da je neminovno da svako će osjetiti te probleme, samo neki osjetite ranije, neki kasnije, ali nekako mislim da sad kako ide napred ta sva industrija, mislim da će sve ranije, nažalost, se osjećati te posljedice tih svih kemikalija i konzervansa, aditiva i toksina, prije svega za žene možda više, koje više koriste i tu šminku i te parfeme i te razno razne
mlijeka za tijela, šampone, mislim niko uopće ne čita ono što kaže, ne, koji sa hranom ne okrene iza pa ne gleda sastojke i ne shvaća u biti dugoročno šta to znači za zdravlje i koliko u biti oni izazivaju nekih drugih problema. To je, problem je isto kao i sa hranom, što ono naš ljudi u tom trenutku ne zaboli trbuh, ne osjeti ništa i onda misli, ok, ako sam ok, znači mogu ovo jesti stalno. Tako da je to je problem s tim stvarima, jer su to ono što ja kažem, tihi ubojice i pomalo u biti se gomila ta ovaj smeće unutar našeg tijela koje jednostavno nakon neko vremena jetra, koliko god je dobar čistač, ne može ovaj, na, sve stići očistiti, jer ima i sve ove druge stvari s kojima se mora još bori, tako da ono postepeno se usporava ovaj, i s vremenom onda dolazi do tih ozbiljnih zdravstvenih problema koji se nažalost još uvijek da ne znaju dobro dijagnosticirati i daju se nekakvi lijekovi i krive neke ovaj, dijagnoze, a u biti ono, kad bi čovjek se potrudio malo što više oko tog porijekla hrane, porijekla proizvoda koje koristi, koje stavlja na kožu, moglo bi se puno tih zdravstvenih problema minimalizirati. Dobro, nešto. Jeste, živa istina. Reci. Ove, živa istina, to što pričaš, ja se često šalim, prehrambena industrija nas hrani ne misleći na zdravlje, čast izuzecima i moralnim proizvođačima, kako ih ja zovem, a medicina nas leči ne misleći na ishranu, a ishrana nam je broj jedan. Znači, i sve više vidim da u svetu postoje tih holističkih lekara koji ne leče bolest nego čoveka i koji ne leče posledicu nego uzrok, a čak se formiraju i masteri, uglavnom na ovim medicinskim, farmaceutskim i ove održivi razvoj fakultetima pod nazivom Environmental Toxins. Mislim da je u tome budućnost, da će i kod nas to doći, jer mnoge, kažem vam, bolesti već studije svetske povezuju s uticajem bisfenola iz plastike i konkretno to što si rekao, više su žene ove izložene, tu si i u pravu i nisi u pravu. Žene tačno koriste nekih u proseku 12 dnevno kozmetičkih proizvoda, to je nekoliko stotina hemikalija stave na sebe svakoga dana, muškarci manje, međutim, postoji jedna doktorka koja se zove Shana Swan, koja je američka doktorka, radi na Institutu za endokrinologiju i epidemiologiju i koja negde od 90. godina istražuje upravo dejstvo ftalata na uticaj reproduktivnog zdravlja i kad je nje naučni institut tih 90. godina prošlog veka joj dao taj projekat, kao ja, čuli smo, ima neka danska studija, kaže kao da bisfenoli iz plastike utiču na muški sterilitet i tako dalje i tako dalje. Ona je rekla šta su bisfenoli, šta su ftalati, toliko o tome koliko lekari ne uče o tome i koliko ovaj, uopšte im je to nepoznato. Znači, čovjek je stavio na tržište neke hemikalije koje nauka uopšte nije ispitala prethodno, što je meni prosto nenormalno i bilo mi je neverovatno da poverujem, ali tako je. I ta doktorka od 90. godina do evo ove godine je objavila 3 studije, znači počevši od te danske studije, da muški spermatozoidi svake godine unazad 50 godina opadaju za 1%. Što znači, njena knjiga se zove Countdown, odbrojavanje, još uvek nije prevedena ni na srpski ni na hrvatski, znači imate da je kupite samo na engleskom, ja sam ne pročitala, znači verujte, vilica mi je pala. Pisana je onako kao narodskim jezikom, znači naučna studija, ali vrlo je čitka, znači ne sikirajte se, sve ćete razumeti, uopšte nije teško. Znači, što si u tome da smo mi toliko izloženi teflonu, recimo, u posuđu, bisfenolima u plastici, jedemo iz plastike, pijemo iz plastike, ona brza hrana je u plastici, slamčice su plastične, tanjirići, to već godinama, da, kažem vam, muški spermatozoidi su 50% danas slabiji od samo pradede današnjeg muškarca i ako ovako nastavimo, s obzirom da je krivulja konstantna, kako je njena studija pokazala, unazad 50 godina, znači godišnje 1% kod muškarca u zapadnom svetu opada plodnost spermatozoida, mi do 2045. imat ćemo 0% plodne sperme. Ako nešto ne preduzmemo. Znači, bukvalno ftalati iz kozmetike, iz parfema, plastika i svega što nas okružuje,
sve to utiče i pročitajte, ona daje čak i savete kako, ne znam, koju kozmetiku, kako čistiti filterima vodu koju pijemo i tako dalje i tako dalje. Naravno, i ženski sterilitet je tu uključen i pobačaj koji se poveća, već znamo to svi, svako sigurno u svom komšiluku, okruženju, među prijateljima, porodicom, ima nekoga ko je bio na van telesno i ko se muči da dobije dete, znači to ranije nije bilo tako. I ona kaže, eto, kao koliko smo nepravedno okrivljavali, uvek kao žene su krive, uglavnom, ono, u nekom patrijarhalnom dobu, kao uopšte ne mora da znači da je tako, kao upravo je taj uticaj dokazano, uticao, znači, na tu neplodnost koja se dešavala svake godine praktično u podjednakoj razmeri, znači 1% godišnje je opadao, opadala ta, kako se to kaže, funkcionalnost muških spermatozoida. I ono što je pokazala je, znači, da kad je mama trudna, da su tu praktično tri generacije na koje utiču štetnost tih sintetičkih hemikalija, taj toksični tovar koji mi nosimo. Znači, žena koja je trudna, ona je druga generacija. Ona je od svoje mame već nasledila kroz DNK količinu svih tih toksičnih materija i protiv njih ne može da deluje majka. Prenosi ih na svoj plod u kome takođe postoji klica, to je treća generacija, znači tri su generacije praktično u mami koja nosi bebu. I sad, kad je izlagala eksperimentalne životinje upravo ftalatima kojih imaju u kozmetici, u deterđentima za veš, u mirisnim svećama i u svemu, danas mi smo opterećeni nekakvim mirisima, znači sve biramo po mirisu, što je potpuno pogrešno, dokazala je da ukoliko bi tu bebu u stomaku eksperimentalne životinje sisara glodara ne bi izlagala ftalatima, znači njegov porod ne bi imao. Znači ima nade, negde nije sve izgubljeno, samo što prosto na svetskom nivou, globalno, vidim da se sad već bore, znači mi na ovim prostorima smo u srednjem veku, ja mislim da ovde ja sam jedina koja priča o tome i svi ono otprilike kao šokiraju se kad ja to kažem. Znači svet i tekako postaje tek sad svestan unazad 20 godina svega ovoga i kreću da razmišljaju prvo kako da očiste od tih večitih hemikalija svet. Znači to me živo zanima da vidim šta će ovi svetski donosioci odluka da odluče kako da očiste recimo te čuvene teflonske hemikalije, jer svi koristimo teflon od nekih 60-ih, 70-ih kad su nas ubedili da je to revolucionarno otkriće, da mi ne treba da podmazujemo, da je to bez ulja, da ulje je štetno, da mast je štetna, a ovamo nagurali jeftina suncokretova ulja u svaku industrijsku kesicu i to nam plasirali transmasti, a ovdje kao što manje ulja, u stvari treba lepo da se naulji zdravo mašću, puterom, gijom, maslinom, mislim, avokado uljem, čega se mi bojimo, samo znači da nije rafinisano i zdrav materijal, znači narađujući čelik, livano gvožđe, to su zdravi materijali posuđe. Elem, skrenuh ja s teme. Te večite hemikalije se zovu PFAS. To su neke perfluoroakisane hemikalije, kakve god, koje su stavljene na tržište bez da se ispitaju, znači neverovatno, 49. 48. prošle veka, znači odmah posle Drugog svetskog rata, i stavio ih je na tržište DuPont, čuveni, jel, teflonski, da kažem, izumitelj. I fenomenalan film, svakom preporučujem, ko nije gledao, zove se Mutne vode, Dark Waters, ja sam ga gledala baš godinu uoči korone na festu 2019. Nikakva premijera, ništa nije bilo, znači da bi bilo neko otvaranje. Publika je ostala bez teksta, znači sedeli su u sali Sava centra 5 minuta i tapšali, znači niti je bilo tu glumac, ništa, znači šok, jer istinita priča upravo o ovom teflonu i o toj gigantskoj trovačkoj korporaciji, koja je stavila hemikaliju koja se zove PFOA u teflon, koja je kancerogena, pobila tamo pola naselja oko te fabrike u Americi. Znači, istine te priče, ali film thriller, tako da je ujedno i zanimljiv, znači, odličan i baš se dobro, lako se gleda i drži pažnju i prosto kad shvatite da je sve to istina, šokirate se i posle toga smo svi pobacali teflonske teflone. Znači, kogod je odgledao film, svi teflonski tiganji su otišli u đubre. Te hemikalije su, znači, u teflonu, u recimo nepromočivim kabanicama, u odeći koja odbija masnoću i vodu. Znači, zamislite sve ono što imate u kući, gumene čizme, one namešte, onako što se, kad kažu kao ne može da se isfleka namešte od one neke plastike, to sadrži teflon. Znači, čim ne može ništa da se umasti, odbija masnoću i vodu, sigurno ima PFAS jedinjenja.
I ta jedinjenja su eto od tih 50. godina prošlog veka do pre 10 godina, mada i dalje ih koriste, samo su uklonili tu jednu PFOA substancu, a ima ih preko 3 ili 4 hiljade, dospele čak, kažu, do polarnih medveda. Znači, zovu ih forever chemicals, neuništive su, jer to je takav hemijski spoj najjači na svetu. Znači, ne postoji jači hemijski spoj u tim molekulima, ne mogu nikako se razrade. I već ih svi nosimo u organizmu. Znači, 99% nas nosi tu hemikaliju u organizmu, jer ih unosimo i kroz hranu. Recimo, znate gde ih još ima? U ambalaži kečapa. Jer znate kako je ta ambalaža odbija masnoću, odbija kečap praktično. Pa u mikrotalasnim kokicama isto imaju onu ambalažu koja odbija masnoću. Znači, u tom fast food fazonu isto često ima teflona. Kad naručite picu, pa se ona ne lepi. Znate onako, tu isto ima teflona. Znači, eto, možemo izbjegavati fast food, možemo ne kuvati na teflonskom posuđu, sve što ima teflon izbjegavati pre nego da ga kupimo, proveriti od čega je. Onda ovaj, taj nameštaj da kupujemo od prirodnog materijala, ako možemo, znači koža, vuna, pamuk, kaučuk, juta, znači kao nekad, štof. I uvek da pitamo mailom proizvođača, jer nisu dužni da deklarišu sastav nameštaja, posuđa, uložaka, pelena, to ništa nisu dužni, tepiha po zakonu, tako da sam ih ja mislim kad vidim moj mail u inboxu, pojedini da dobiju ospice, ja sam bukvalno vodila rat mailovima mesecima kako sam šta istraživala, šta da kupim, znači od posuđa preko nameštaja, sad su mi na redu dušeci i tako, i prosto ono, ako neko neće da mi odgovori na moje pitanje da li imaju substance koje izazivaju zabrinutost, tako ih EU regulativa definisala, substances of very high concern, to je u EU regulativi stoji, znači Hrvatska i u EU kod vas je to tako, samo što nisu zabranjene, znači one će kad tad u EU da budu zabranjene, ali za sad još uvek nisu, samo se nalaze na toj listi. I potrošači imaju pravo da pitaju svakog proizvođača ovih predmeta opšte upotrebe za koje proizvođači nisu dužni da stave sastav na deklaraciju, da li ima unutra supstanci koje izazivaju zabrinutost. To je ovo koje izazivaju, ove koje izazivaju neplodnost koje pominjem, zatim ove iz posuđa, teflonske, talati takođe u svim ovim kablovima, kompjuterima, to su u mirisima, u kablovima, kompjuterima ima usporivača gorenja, recimo, to su isto jako toksične hemikalije koje takođe spadaju u te substance koje izazivaju zabrinutost. Tako ih zovu, jes deluje malo da je eufemizam, ali prosto ih tako evropska regulativa prepoznaje i pravo svakog potrošača je da to sazna, da pita, da dobije analizu, da dobije potvrdu da ih nema u proizvodu koji će da kupe i eto tako bismo mogli da biramo nameštaj, posuđe, dečije igračke, sve što je od plastike, recimo one zavese za tuš kabinu, isto su izvor tih toksičnih materijala, pogotovo što kad se kupamo pa ona para, pa onda iz te zavese izlazi, to je isto prepuno tih supstanci, baš ova doktorka taj primer navodi u knjizi, doktor Šana Slon, ja sam i uzela tu knjigu da pokažem ljudima. Znači, ona je izašla ove godine u februaru, bukvalno je revolucionarna. Ako je neko čuo za onu knjigu iz 60. godina, zove se Silent Spring. Jeste čuli za tu knjigu? Ona je o DDT-u. Znači, isto kao što ja sad pričam o ovome, što Šana Svoni još ovakvi lekari par u svetu pričaju i pišu, tako je ta knjiga Silent Spring iz nekih 60. godina, 70. prošlog veka izazvala revoluciju apropo korišćenja DDT-a. Znači, DDT je užasno toksičan, a do tad se koristio bukvalno za sve. Ja mislim, su toj peni su se deca kupala na ulicama. Znači, bukvalno nesvesno ga je čovek stavio u sve i svašta, dok nije izašla ta knjiga koja je ukazala koliko je to opasno, koliko je kancerogeno, onda su ga zabranili. Osim u nekim malaričnim zemljama i tako dalje, ali je odličan protiv komaraca. E tako imam osjećaj da će ova knjiga koja zapravo kaže da nas neće biti do 2045. ne budemo se dozvali pameti i jeli pametno i negovali se pametno i poizbacivali svu tu toksičnu plastiku i plastične vode, sve nam je u plastici, znači ja ne znam, i kao da čovek nikada nije živeo bez plastike, sad nam je sve u plastici. A da se ja pitam, plastika bi trebalo da bude jedan vrlo skup materijal, da kažem ekskluzivan,
sačuvan samo u medicinske svrhe, znači tamo gde je opravdan, gde nema alternative, gde treba da se ugradi u neki zalistak, već ne znam šta se od te plastične ove mase koristi u medicinske svrhe, a ne da ga koristimo bukvalno u domaćinstvu od igle do lokomotive, pogotovo ne u kontaktu s hranom i vodom. Znači to je ono a must. Da, da. Mislim da je ova Šona dosta optimistična od 2045. To je ovaj puno brže će to biti kraj. sve super, samo jednu stvar se ne slažem s tobom, a to je da vlade nisu znale šta je u tim proizvodima, zato što ja sam malo dublje u tim istraživanjima i kad malo skužiš da dvije korporacije posjeduju cijeli svijet i da se dugo, dugo već planira kako da se smanji broj čovečanstva, onda skuži da ništa nije slučajno, da sve oni jako, jako dobro znaju kako koji proizvodi utječu na zdravlje, kako utječu na plodnost, i to je nešto što je desetljećima se već provodi, samo što normalno, nažalost, ljudi nemaju pojma o ničemu. A ovo što ti radiš, to doslovce ono što se kaže jedan na milion, ako je toliko kuviš, ili ako gledaš da ljude nije briga šta je u vakcinama koje stavljaju u sebe, mislim, mogu tu da će neko ići zvat šta je u hrani, šta je u kozmetici, to je science fiction za mnoge, ne, nažalost većina ljudi je kompletno hipnotizirana sa televizijom, sa novinama, sa zaglupljućim showima, sa potpuno krivim nekim idealima i nekakvim influencerima koji promoviraju sve takve neke stvari, i treba će, nažalost, jedna velika čistka da bi se napravio neki novi svijet i da bi se nekako evolucijski mi malo pomakli, jer ovo, nažalost, ne može dobro završiti za većinu ljudi koji žive u hipnozi, ne? Tako da, ono, potpuno lijepo. Si u pravu, znači narod uopšte više nije po meni sposoban da preživi. Ništa, nema. Znači to smo negde zagubili, mi ne znamo, kad bi nas neko sad pustio da se prehranimo, da se napojimo, mi ne znamo, ne bismo znali ništa. Bukvalno smo svi postali nekakvi menadžeri, zaboravili smo da treba da znamo da uzgojimo neki paradajz, nešto, znači izbacili su nas iz kuhinja, negde tamo 70-ih, ubedivši nas da je to gubljenje vremena, da je to glupost i tako dalje, a to je osnova zdravlja, ali zaista ishrana, ti to odlično znaš, znam da je to tvoj fah. Znači, to bi trebalo po meni porodica cela, deca od malena da se uključe u to, da se pokaže koliko je predivno i ne zahteva puno vremena napraviti zdrav, kvalitetan obrok od odabranih namirnica, da se vode deca u kupovinu, da se objašnjava zašto se bira ova jabuka, da je uvek jabuka bolja koja ima crviće u sebi, ne ona naslikana, ofarbana kao s razglednice, da je, ne znam zašto je bolje kupiti ovaj proizvod jer nema aditiva u odnosu na ovaj koji ima, i da deca polako stiču te potrošačke navike jer to ih niko ne uči. Eto, ja sam tek kad sam zdravstveno nagrabusila, upisala nutricionizam sebe radi, završila ga, znači pod stare dane, iako mi to uopšte nije struka, niti me to ikad zanimalo, što je potpuno pogrešno, da bih znala kako da se prehranim s obzirom da mi se sve promenilo. Znači, ja sam izbacila potpuno industrijsku hranu i potpuno rafinisane sve namirnice i brašna i izbacila šećer i transmasti i aditivi i tako dalje. I onda odjednom nisam znala šta da jedem, kako da kombinujem te proteine sa ugljenim hidratima, šta su to vlakna, koliko mi treba vlakana, zašto su vlakna važna i tako dalje i tako dalje. A recimo, bilo bi dobro da nas to neko uči od malih nogu, znači onako kroz igru. Učiteljica odvede na pijacu, biraju zajedno ili gaje u dvorištu vrtića, u dvorištu škole, gaje biljke, pa beru svoje plodove, pa prave neke obroke, džemove, šta god, namaze. To bi prelepo bilo, svakakve gluposti učimo u toku života, potpuno nepotrebne stvari, a naučimo kako da sutra prečistimo vodu iz potoka, ne daj Bože da se negde nađemo gde nemamo vode, na primer, kako bismo, čime bismo mi to prečistili. Eto, to su nekad mladi istraživači znali i učili, mi veze nemamo, znači vezani za kompjutere, za nekakve reality, što ti kažeš, lažne idole, mislim, to je zaglupljivanje kritičkog mišljenja, to mi uopšte ne umemo više kritički da razmišljamo. Kao samo reproduktivno. Tako nas uče. Retko koja škola nas uči da kritički razmišljamo. Tako je, odgovor je naučio 3. do 17. strane,
pitam sutra, a šta je treće do 17. strane, kako je to povezano s nekim drugim predmetom, životom, veze nema. Nauči na pamet, izdeklamuje, ako kaže neko svoje mišljenje, nije to tako, tako ne piše u knjizi, mora kako piše u knjizi. Znači, potpuno si tu u pravu, sve je negde, treba da se restartuje i ponovo, ono što ja kažem, se preore i iz početka. A reci mi, šta misliš, znači ova voda, znači iz špine što pijemo, koliko je to? Da, voda mi je isto bila ogroman projekat, još ga nisam završila na profilu. Što kažu, tesan mi taj medij za sve što bih htjela da kažem o vodi, jer stvarno proučavam je već pa dobrih 3 mjeseca. Ovako, znači, voda ima jedan veliki globalni problem, bilo koja, flaširana, česmovača, bilo koja, a to je testiranje na ovu PFA skupinu hemikalija koju sam malo pre pomenula, znači teflon i njegova porodica, jer tek se sad probudila Amerika, tek se sad probudila Evropska unija u vezi sa tim jedinjenjima u vodi, njih ima oko 3 ili 4.000 jedinjenji, znači u opticaju su već od 50. prošlog veka, znači 70 godina su u opticaju i još se vode ne testiraju na njih. I sad su bili, da kažem, ovi donosioci odluka su se sastali da vide koji su to kriterijumi i standardi da bi mogli da testiraju vodu. I moraju prvo hemičari, biohemičari da znaju šta testiraju, koja je dozvoljena granica. I to me potpuno dotuklo, to je ovako jedna pesimistična stvar, pa sam ja rekla da se brinem zbog toga, ne. Jer ako nam je sve drugo čisto, ako nam je iskreno čista, prečistit ćemo i tih 30%. Naime, Evropska unija je rekla ovako, ne znam za Ameriku, ova Evropska unija me zanimala, znači do 1. januara 2024. postavljaju standarde šta sve od PFAS jedinjenja se testira u vodama, znači flaširanim, bilo kojim, to se ništa sad ne testira, a 2026. kreće u celoj Evropskoj uniji, znači i u Hrvatskoj, da se testiraju vode na to. Znači, ta ćemo vidjeti kakve su nam flaširane, vidjet ćemo kakve nam je česmovača u odnosu na PFAS jedinjenja koje utiču na mnogo bolesti, znači baš su jeziva jedinjenja i na kancer prvenstveno. A Srbija kaska za Evropskom unijom regulativom nekih 6-12 meseci, pošto smo mi kandidat, znači nismo članovi, znači mi čekamo tamo negde 26-27 da bismo znali šta pijemo. Znači PFAS jedinjenja nema pomoći. Ja sam pitala i ove naše ovde brendove vode, da li testirate na PFAS, rekli su mi ne, nismo dužni po regulativi, pitala sam Gradski zavod za javno zdravlje, znači pozvala sam se na zakon o dostupnosti informacijama od javnog značaja, čim vide taj zakon odgovaraju, znači vodovod u Beogradskom i tako dalje, znači niko ne testira na PFAS jedinjenja i to ne znamo. To znači, to mi je ovako štiklirano kao nepoznanica, Bože zdravlje, do 26. 27. Filterovi što se kače na slavine, znači reverzne osmoze, ne znam, aktivni ugalj i tako dalje, oni su uradili neki na neka PFAS jedinjenja kod nezavisnih laboratorija u svetu, u Srbiji to nema, uglavnom su ti brendovi uvozni, i oni čiste neka jedinjenja, ali opet ne mogu da testiraju na svih 3.000 do 4.000. Znači, ta skupina, ajde da kažemo, ostaje nam nepoznanica. Sljedeći su teški metali, znači prvo što treba da sazna čovjek jeste da vidi šta mu iz česmovače izlazi po analizama, znači traži od svog vodovoda ili svoju bunarsku vodu odnese na testiranje, znači ne sme da bude uopšte teških metala, ne sme da bude žive, ne sme da bude aluminijuma i tako dalje, to je u Beogradskoj vodi sve fenomenalno, zaista odlična nam je voda po tom pitanju. Fluor je isto jako teško odstraniti ovim filterima od aktivnog uglja, njih odstranjuje samo reverzna osmoza, znači koja voda se fluoriše, ta ne može da se stavi na česmu filter od aktivnog uglja, mora ova reverzna osmoza, a recimo Beogradska voda se ne fluoriše, iako je po zakonu tako, ali ne poštuje se taj zakon, valjda im je bilo skupo vodovodima da kupe tu tehnologiju, pa ne poštuju zakon i to sam sasvim slučajno saznala i to me oduševilo i po analizama vidim da nema fluora. Hlor i hloramin super uklanjaju filteri čija česmovača ima to, i jedan i drugi, aktivni ugalj i reverzna osmoza, znači hlor i hloramin ne želimo u svoj čaši, njih želimo u vodovodu da bi prečistili sve one mikroorganizme, znači gljivice, bakterije, viruse koje postoje u savskoj vodi, jel, kod nas konkretno, tako da neko koristi hlor, neko koristi hloramin,
hlor se koristi u Srbiji i potpuno je dobro prečišćen kad izađe iz česmovača, ali njega može da prečisti i filter od aktivnog uglja i reverzne osmoza, dok hloramin recimo ne može da prečisti od aktivnog uglja, čija voda se steriliše hloraminom, a u svetu ume da se steriliše hloraminom, onda mora opet reverzna osmoza. Sad, zašto to naglašavam? Reverzna osmoza je dosta jak filter, on prečišćava 99,9 svega što nam ne treba, ali ja sam htjela da ga izbegnem i definitivno ću za stan u Beogradu da uzmem aktivni ugalj, a za ovu kuću koju sad pravimo na placu, gde voda nije tako dobra kao beogradska, tu ću morati reverznu. Ali ja sam htjela reverznu osmozu, taj filter da izbegnem, zato što on kad čisti svih tih 99,9% teških metala, mikroorganizama, bakterija, PFAS, šta očisti, šta ne očisti itd., fluor, on oduzme ono što nam treba u vodi, a to su minerali i vitamini. I zato sam ja htjela prosto da sačuvam metodu, ne moram posle da ja sama pazim u ishrani koliko sam minerali i vitamina uzela, jer smatram da ono što nam je priroda dala, jel, kalcijuma, magnezijuma u vodi, to nam treba. Dok aktivni ugalj ne. Recimo, ako si ikada, on ne prečišćava minerali i vitamine, njih čuva, i zato sam baš i ovo sve istraživala, da li aktivni ugalj možda prečisti hlor, fluor i tako dalje. I kažem vam, fluor ne može, ali ja ga nemam u beogradskoj česmovači, tako da ja mogu aktivni ugalj, a onaj ko ga ima već bi trebalo reverznu. Praktično svim ljudima bih savjetovala kad im dođe na red ta voda, znači da se konačno batale plastični flašer, to je katastrofa, znači voda u plastici apsolutno ne, to je gomila mikroplastike u organizmu, pogotovo koja pije na dnevnoj bazi. Evo, već su pronašli u Rimu, ginekolog jedan je ove godine radio studiju na svega 6 placenti, znači mala studija, ali sad će potaknuti veće naučne studije, ne znam kako mi to do sad nije padalo na pamet, što ti kažeš, ko da baš briga. Znači u 6 placenti su našli, od 6 placenti u 4 su našli mikroplastiku. Da li veruješ? I to je testirao samo deo tih 4 placenti, znači da je uzeo celu, što znači već u placenti, kroz placentu za koju se mislila da je nepropusna, prolazi mikroplastika iz svega što danas unosimo, konkretno iz tih plastičnih flaša za vodu. Ne kažem da je to plastika često broj 1, koja uopšte nije naivna, iako je oni najčešće vodu stavljaju, to je ona oznaka broj 1. Znate kako svaka plastika ima od 1 do 7 oznake, tu su neke katastrofalne oznake, to sam isto na profilu stavila, neke su malo manje katastrofalne, ali u suštini plastika je, znate i sami, ako je ne unesemo direktno, unećemo je sutra kroz neku ribu ili kroz morski plod ili kroz hranu, znači ona non stop cirkuliše i kad tad završi u nama, što kroz tanjir, što kroz čašu, što kroz udisanje. Tako da plastičnu vodu, kako ja zovem, što pre možete, rešite se, prvo će vam finansijski da vam dane ono domaćinstvo i kućni budžet, drugo nema onog tegljenja, treće za zdravlje je ogroman pomak i gledajte da analizirate kad vam to dođe finansijski na red da kupujete te filtre za vodu, da analizirate prvo svoju vodu iz česme ili da saznate pak iz vodovoda kakve, pa eventualno da vidite da su vam cevi u zgradi stare kao što su moje zgradi iz 58. znači katastrofa, ili ako su vam nove cevi, dobra česmovača, apsolutno može da se pije česmovača. Ukoliko je bunarska voda, tu već ne treba rizikovati, znači tu postoji varijante i fekali i septičkih jama i tako dalje, znači obavezno odneti na analizu u institute i na osnovu toga izabrati filter. Neka prelazna varijanta koju sam ja, evo meni je tek sad posle 5 godina mog čišćenja domaćinstva od toksina došlo na red da kupim ove prave filtere, koristila sam filter bokal, jer kažem vam česmovača mi je u redu, tako da taj bokal filter koji sam uzela, on je na bazi aktivnog uglja, on je dosta slabiji od ovih koji se kače na slavinu, ali i prečišćava te neke osnovne stvari koje su meni prvenstveno bile bitne iz mojih cevi da prečisti, jer ove cevi gradski su okej i dobra mi je česmovača. Tako da ja nikom ne bih mogla da preporučim kupite ovaj i ovaj filter, prosto baš volim da naučim sve koje to zanima na profilu, baš detaljno pišem o tome šta koji filter ima snagu da prečisti i onda kad neko izanalizira svoju vodu ili dobije od gradskih zavoda, on tačno zna koji filter odgovara i paše njegovoj vodi. Idealno bi bilo kad bi izanalizirali vodu pre filtera, pa kad stavimo filter i onda dobijemo tačno da pijemo najlepšu vodu i najčistiju koju možemo da unesemo u svoj organizam. A taj bokal sa filterom ti od plastike ili?
Ne, ima od plastike u Srbiji samo, nema od stakle. Ja sam svoj London kupila, on je stakleni. E, super. Ali i ovi čak koji su plastični u Srbiji. Znači, prvo, to je petica koja je najbenignija plastika. Drugo, ne držite vodu u njoj. Znači, ne izlažete suncu, ne izlažete toploti, kao što stoji po magacinima na 40 stepeni u kamionima, distributerskim i tako dalje, pričamo ovim kupovnim. Znači, ovde vam stoji u kuhinji na nekom tamno mesto van, znači, izvora toplote i tako dalje, jer ona kad se zagreva, ona da ispusti te bisfenole i sve ostalo što ima unutra. I prečistite vodu, znači sipate iz slavine kroz bokal, to je aktivni ugalj filter, u čašu, u šerpu, kad kuvate u šejk ili u stakleni bokal pa u frižider ko hoće hladnu vodu, mada ne preporučuju hladnu, kaže bolje na ovoj sobnoj temperaturi, ali ajde da kažem ko voli hladnu. Znači gledajte da vam i u toj plastici samo da prođe kroz to, pa eto, da kaže manje je zlo, ako možda nabavi, ima da se kupi stakleni bokal, to bi bilo idealno. Onda može i da drži u njemu vodu. Da, super. A ovaj, da, ovaj aktivni ugljen filter i to ja imam u destilatoru svom, tako da ono, svaki mjesec danas i mijenjaju. Pa da, aktivni ugalj je bukvalno nešto što, eto, malo pre sam pomenula mlade izviđače, znači oni uče to da kad krenu u opstanak, da uče kako opstaju u prirodi, znači uvek imaju sebe aktivni ugalj i pesak. I onda samo stave u levak, pesak, red peska, aktivnog uglja, peska i vodu iz potoka, znači prođe im kroz to i mogu da popiju. Znači to je, eto, na primjer, neka caka koju bi svi mogli da se naučimo još u školi, za ne daj Bože. Nikad ne znamo kada će da nam zatreba da se nađemo u negde u prirodi. Potok, reka, naravno više ništa od toga nije čisto kao nekada da si mogao da piješ reku, vodu iz potoka, sad prečistiš putem, znači, peska, aktivnog uglja, odličan je. Filter, čak kažu, možemo i sami u kućnoj varijanti da ga napravimo, ali opet ja se ne bih igrala, jer ne znamo ko ne zna analize svoje česmovače, ne treba da se, da rizikuje, što kažu, dok ih ne sazna. Da. Ok, ajmo se malo baciti na hranu. Znači, voda, to je najbitnije, to je ovaj, svima ključno, i sad idemo isto nešto drugo što je svima ključno, a to je ta hrana. Mislim da većina ljudi, nažalost, ne razumije ovo što se kupuje u supermarketima i općenito ta hrana koja može trajati mjesecima bez da se pokvari, i hrana koja je zapakirana u te isto tako plastike neke i puna tih razno raznih konzervansa i aditiva i tih brojeva. Ovaj, koliko je to zapravo štetno dugoročno na zdravlje i ovaj, šta misliš, kako možemo to zamijeniti sa nekim zdravim varijantama, opet da ljudi ne bankrotiraju, jer često ljudi misle da je zdrava hrana skupa, ali u biti, ja kažem, ono, kad jedeš zdravo, onda treba manje hrane, ali ova mrtva hrana koju jedete, u biti stalno si gladan, jer to nema nikakvih ovaj, nutrijenata i ništa, a kad jedeš kako trebaš, onda si te zasiti na prirodan način, zato što dobiješ sve ovaj mikronutrijente s njima. Tu si rekao pravu stvar, stvarno, ovo je baš onako, ovo je trebalo bude zaključak. Ovo, to je živa istina, ja sam to na svojoj koži osjetila, znači koliko je lepša energija, koliko je lepša koncentracija kad se pravilno hraniš, koliko je lepši san, koliko si bolje raspoložen, lepše su ti misli, imaš više snage, znači to je, nemaš više menstrualne bolove, mada to ima veze i s ulošcima, eto posle možemo malo o ulošcima, vrlo je važna tema i pelenama, od kog su materijala. Hrana nam je broj jedan, znači ako se neko sad ko ovo sluša nalazi u nekom ono panici, ne treba da ima paniku, znači sve što imate u frižideru, u kupatilu, možete slobodno da potrošite do kraja, ništa ne bacajte, ali kako šta potrošite, zamenite u zdravu varijantu. Ja to svima govorim. Znači, nema potrebe više da kupite istu tu stvar za koju ste saznali da nije blagodetna. To sam ja morala sve i odjednom, ali ja sam bila ekstreman slučaj. Svako ko se bori s kancerom zna da odmah mora sve i odjednom da promeni u ishrani, da mora da promeni kozmetiku, da ako ima kancer dojke, uvek mu lekar kaže izbacite dezodorans. Nažalost, ne govore nam to na nekom prvom ginekološkom pregledu što po meni bi trebalo, koji antiperspirant koristiti, da li s aluminijumom, ako da, izbacite, ne smijem da imam aluminijuma, parabena, triklosana i tako dalje. Ali evo ja kao baš ono profesionalna deformacija odlutam s teme. Dakle, hrana.
najvažnije je da jedete ono što prepoznajete. Znači ono što, ako biste mogli, ništa što je upakovano i na policama, znači svakodnevno da jedete tu, kako zovu nutricionisti, celovitu ishranu, to bi bilo sjajno. A šta to znači? To znači onako kako su se hranile naše bake i deke. One tad nisu imale one kesice, njime sve bilo praktično domaće, neprskano. Ako imate nekog moralnog proizvođača od poverenja na pijacama ili na selu, komšiluku, kupujte od njega voće i povrće. Važno je da je neprskano, da nema ostatke pesticida, herbicida i tako dalje. I ne mora to da bude uvek sa onim organskim sertifikatom, što Dalibor kaže da je skuplje. Znači, dovoljno je da imate svog seljaka na pijaci koji vam je od poverenja ili pak svoju proizvodnju, to vam je najsigurnije. Pa makar to bili samo začinsko bilje na terasi, kako sad masa ljudi gaji. Znači, začinsko bilje je blagodetno za organizam. Bukvalno sve, ali da je, znači, celovito, znači da vi znate da je to vaša majčina dušica ili od nekog seljaka koji ih ne prska, da je to vaš ruzmarin, da je to vaš peršun, da je to vaša mirođija, i onda možete da time začinite umjesto onim, na onom mešavinom začina, popularnim degetama, biozačinima i tako dalje. Zašto kažem začin? Uvek kad neko treba da krene u tu netoksičnu ishranu blagodetnu, uvek kažem krenite od začina, od soli, od sirćeta, ulja, to vam je primarno, pa onda polako čistite kako šta vam dođe na red. Jer ovi popularni začini su puni tog aditiva koji se zove glutaminat ili monosodium glutaminat, koji je praktično pojačivač ukusa, i on je u svim mogućim fast foodovima, u kineskim restoranima, u svim grickalicama, čipsevima, tim nekim koji mame na još, znači baš grickalicama, da, industrijskim proizvodima, u kockama za supu, znači sve ono što je preukusno. Meni je sad to sve vljak, ali znam da mi je nekad bilo preukusno i da sam ono mamilo mene još, znači ja ne znam nikoga ko se zaustavi na 4 komadića čipsa, znači svi pojedemo po celu kesicu i još bismo, i što ti kažeš, gladni smo, jer to su prazne kalorije, to su stvari za čas, i odmah smo gladni dalje, jedno brzino kolo koja nam je napravila prehrambena industrija. Znači, te monosodium glutaminate, nekad ih tako deklarišu, nekad ih deklarišu kao E broj, su zapravo pojačivači ukusa, veštački, sintetička tvorevina prehrambene industrije, njihova izmišljotina, da bi praktično namamili potrošače da se stalno vraćaju tom proizvodu i da kupuju još i traži im organizam još. E, njih ima u ovim mešavinama začina, jer onda su jela ukusnije, znači vegetama i tako dalje. I u tim mešavinama začina obično bude mnogo šećera, jer i on mami, isto ubija, to je praktično, ti pojačivači ukusa ubiju one prirodne receptore, i zato je vrlo važno da ih deca ne jedu, te grickalice industrijske, jer posle kad im ubiju te primarne receptore ukusa, onda posle neće da jedu jabuku i neće da jedu voće i neće da sejmo to bljutavo, znači dajte meni čips, dajte meni slatkiš, meni jabuka i banana nisu slatke. E, kad se taj primarni ukus vrati, meni je trebalo jedno sigurno 4 meseca, ali dobro, moja motivacija je bila baš ogromna da smirim organizam, tako da, što kažu, ja bi sve živo tad uradila samo da uspem. Kako smo zdravi, onda da mi je motivacija malo manja, ali uvek, eto, ja kažem, pogledajte moje slike na Instagramu, na što sam ličila kad mi se to dogodilo, i to vukla mesecima. Znači, prvo, estetski je bilo jezivo, plašila sam narod, drugo, mene je to peklo, svrbelo, uticalo, prosto me uništavalo kvalitet života, da ne pričam, kažem, odlazak u hitne pomoći i bojanje lekara da ne bude onaj anafilaktički šok. Tako da, eto, polako krenite od, znači, začina, uzmite od ulja, izbacite sva rafinisana, visoko prerađena ulja, to je katastrofalna tvorevina, potpuno nutritivno prazna i opasna, naročito kad se prži. Znači, izbacite rafinisana ulja, izbacite skroz suncokretovo ulje, ne treba vam, ono ima previše omega 6 i onako danas unosimo previše omega 6, a premalo omega 3, a to su nam dve esencijalne amino, ove masne kiseline koje praktično trebalo bi da stoje ovako u jednom ravnom odnosu, znači omega 6, omega 3, 1:1, eventualno 2 ili 3:1 u korist omega 6, kako su nekad naše bake i deke jele, a danas zbog te ekspanzije
suncokretovih ulja i tih visoko rafinisanih jeftinih ulja koje sadrže omega 6 u svim industrijskim proizvodima i kesicama i slatkišima i grickalicama, pekarama, žužujima, listnatim testima, krofnama, više ne znam čime, mi smo doveli da nam taj odnos te dve masne kiseline bude čak 20-30 u korist omega 6, a samo jedan omega 3. I to ne valja. Znači, omega 6 je takva masna kiselina da ona, iako nam je esencijalna, moramo je uneti kroz hranu, ona stvara upale u organizmu. Znači, ona je ta kad treba organizam da se bori nekom temperaturom, upalom, nešto, ona to stvori, a omega 3 je antiinflamatorna. Znači, ona to onda, da kažem, sanira i tako dalje. Zato je važno da su te dve masne kiseline u ravni. Ako mi imamo ovih omega 6 koje su, da kažem, inflamatorne u toliko većoj meri od omega 3, onda to stvara neku upalu u organizmu i to je uzrok mnogih, mnogih problema koje mi ne znam, u stvari ne, lekari nam ne kažu da to može da bude do ishrane, nego kao odmah, jao, kao ne znam, kolesterol, evo ti statini, trigliceridi, evo ti statini, a niko ne pita šta ti jedeš, mislim, boli, ja ne znam, kad god sam rani išla kod lekara, ma ni ne pregledam, ona krene da piše, tamo nešto kucka, znači, ja kažem, poslije to pogledajte, meni curi ovde, ona prepisuje svoje izveštaje od dermatologa, tako, znači, me pita šta jedeš, čime se hraniš, kako si. E, to su holistički lekari, tako treba da izgleda. Kao ono nekad kad je bio ono privatan lekar pa zna sve u porodici pa prosto zna i kakvi su problemi i šta ti uzrokuje stres i nesanicu jer i to je uzrok mnogih bolesti, stres, nervoza, strah i tako dalje. Znači, krenemo recimo začini ulja, kupimo kvalitetno kod nas i kod vas u Hrvatskoj, ja mislim da je nekako najprirodnije maslinovo ulje, tu je vama Dalmacija, nama je blizu Hercegovina i Grčka, najlepše znači za naše podneblje, devičansko, još ako su organske masline, što znači neprskane ili domaće, ja više mrzim taj naziv organsko, sve kao organsko, šta znači organsko, to smo nekad sve imali tako, sve je bilo domaće, pa smo mi onda sve to zagadili, pa sad pričišćavamo, pa zovemo organskim, pa tri puta skuplje prodajemo i tako dalje. Znači, maslinovo ulje, na njemu možete slobodno da pržite, to su nas pogrešno učili da ne može. Znači, samo ne pregrevajte. Njegova tačka ključanja je nekih 190-200 stepeni Celzijusa, to nema šanse da razvijemo u ovim kućnim uslovima, znači, ali ajde za ne di Bože, uvek neka srednja temperatura, izbegavajte pržine, naravno pod broj 1, sve u rernu što možete, ili dinstajte, kuvajte, barite, na pari, isto lepo spremajte, ali recimo prosto nekad ja volim i palačinke, jaja, znači ispržim na ili maslinovom ulju, ili kokosovom, isto nerafinisanom, organskom, ili pak, ko nije vegan, na domaćoj masti, ili na puteru, ili na ghee, to je prečišćen maslac, znači, pogotovo u zone koji su intolerantni na laktozu, pa onda sirće, znači jabukovo sirće, isto organsko, može, ima jako lepih onih od Nara sad, isto mi imamo jednu proizvođača, zove se Granum, oni recimo isto imaju te organske sirće, kao se kaže sirće, od Nara recimo prelepo, ili samo nacedite limun. Znači oni balzami ko sirće često umeju da imaju karamel boju, to je E150, recimo ja sam na nju najviše reagovala kad sam bila na tom istraživanju. I eto, vi ste već onda umesto rafinisane soli koja je beljena i ko zna kakva industrijski izmrcvarena, koja takođe može da ima i čestice aluminijuma u sebi, to sam isto skoro pročitala, užas, znači morska so, morska, lepo mineralna, prava, znači iz prirode, himalajska isto je lepa, ali mislim da nema potrebe, dosta je skuplja, jer mi ne možemo nikad isto malo, što ćemo posolimo himalajskom solju, da uzmemo ne znam koje količine minerala i vitamina, zbog čega se ona preporučuje. Znači, prosto, eto, ja imam u kući, jer mi je onako lepa roze, fancy, ali preskupe, nema potrebe. Morska soja je sasvim dovoljna, biber isto uzrano je okej. Vi ste završili sa začinima, znači imate organsku majčinu dušicu osušenu ili kupljenu ili sa svoje terase, ruzmarin, beli luk isto, ili napravite svoju mešavinu, znači osušite šargarepu, celer, paškanat, urerni, to sve sameljete, napravite sami svoju vegetu, morsku so dodate, brašne isto očistite, znači nema belog brašna, rafinisana, ništa, znači sve od celog zrna, tako jedite i pecivo, znači od celog zrna, ili obarite zrno hejde, pravite kaše od toga,
kinoa, prosoma, svakakvih žitarica ima, samo eto, po meni trebalo bi izbjegavati tu pšenicu, čak i kad je integralna, jer prosto smo je negde planetarno uništili, pšenicu, ona više i kukuruz, oni više nisu to one vrste, ne znam kako je bilo nekad, osmozrni kukuruz, ne znam, pšenica ovako, onako, to je sve uništeno, GMO, hibridno, tako da nije to ta pšenica, ali zato ima divnih drugih žitarica koje su i dalje autohtone vrste, konkretno najbolje pšenicu u testu, evo moje iskustvo pokazuje za hleb, za pogačice, za šta god, menja stelta, to je takođe vrsta pšenice, ali još uvek nije uništena, ako je organska neprskana, divno, znači s peltino brašno, sa heljinim integralnim, ima sad od pol, da isto divna jedna drevna žitarica, vidim, pojavilo se to brašno, baš interesantno. Ovsene papuljice, znači sve to gledajte da je neprskano, u Americi su zabranili taj pesticid koji se kod nas i dalje koristi nenormalno, nenormalno, zove se glifosat, tako je nadrljao pre 2 godine, mislim da je bila ta revolucija u Americi za glifosat, jer je se nalazi u onim dečijim cerealijama, onim kompleksima, znate, onim popularnim, bože, Nestle, kako. I to je bilo revolucija, da. Pa ne znam, ima neko majmunče na slici, pa baš su dečije, bebeći, tu ujutru uz mleko mame daju, e, to je nađeno, ne znam koliko, koji ostaci tog kancerogenog glifosata, kojim je Monsanto prskao u stvari te svoje žitarice, onda je Monsanto to nešto otišao pod steče. Mislim, haos, haos, isto ko za Johnson & Johnson i Baby Talk, što je bila ta afera, možemo o tome malo kasnije, i onda gledate frižider da očistite kompletno od aditiva, znači ako biste mogli uvek da izbegnete bilo koji je broj na deklaraciji ili sve ono što vam se učini da ne prepoznajete, da vam je čudan naziv, znači šta je ovo, ovo ne, znači trebalo bi da piše paprika, šargarepa, sve ono što prepoznajemo, čim piše tamo neki monosodium, glutamina, aspartam, acesulfam K, maltodekstrin, odmah se zapitajte šta je to i u principu uvek se zapitajte, jer to vam je nekako najvažnije, šta ću ja to da unesem u svoj organizam, a to mi je osnovna hrana, hrani je ili bolest ili zdravlje. I onda kad odaberete jedno zdravo sirće, jedan zdrav namaz, jedno zdravo brašno, onda samo ćete njega kupovati. Ja nikad u životu više ne bih pogledala ove visoko aditivne prehrambene proizvode na policama, da mi nije ovog Instagram profila i silnih deklaracija koje mi ove ljudi šalju da protumačim i onda ja tako ganjam po samoposlugama da im nađem loše primere. Inače, stvarno, evo, da mi nije tog profila, ja bi tačno znam već šta kupujem, koju ribu, koje meso, koje jaje, koju šunku. Znači, šunka može da bude prepuna nitrata i nitrita, grozno, to su grozni aditivi, a može da bude i bez toga, znači može da ima samo morsku soj i beli luk, jer i to je fenomenalan, da kažem, prirodni konzervans, a mogu da dodaju i ovo što ti kažeš da bi stajalo na policama od 6 meseci do 17 godina otprilike, da li je to realno za hranu, znači sve ono što može da se pokvari je zdravo za nas, sve ono što ne može da se pokvari nije zdravo za nas i to nemojte da kupujete. Tako da evo, ja sam cijelu jednu knjigu, ovo je rezultat mog učenja nutricionizma sebe radi, pretočila u ovu knjižicu, deklaracija Moja najbolja prijateljica, tako se zove, kako izabrati što zdraviji upakovani prehrambeni proizvod u masi koja nam se nudi, i sad tu ima, ne znam, nekih smernica ono, i o šećerima i o mastima i cijelo moje to nutricionističko učenje, ali ono što je ljudima najkorisnije i što već svi kažu, to im je ova tablica, znači to su svi aditivi praktično koje sam poređala u 3 grupe, znači crveni su za uvek ih izbjegavati, žuti su povremeno konzumirati i zeleni su bezbedni, mada ja kažem da i zelene uvek treba, svaki aditiv treba izbjegavati, ali prosto u današnje vreme ne možemo, znači to je taj neki princip 70-30, znači 70% da svakog dana sve zdravo unesemo u sebe, onih 30% će prečistiti zdrava jetra, ne valja ako je obrnuto, ne valja ako se gomila, jer šta je fora, svi ovi aditivi koji su dozvoljeni po regulativi i Evropske unije, znači vaše i naše, to je sve isto, oni su dozvoljeni u odgovarajućim procentima. I mi nikad ne znamo kako da li smo iz svega što u toku dana konzumiramo,
iz hrane koja ima aditive, pa još plus iz hemikalije, iz kozmetike, pa iz kućne hemije, da li smo prekoračili tu dozvoljenu dozu, uglavnom jesmo. I druga stvar, oni svi imaju kumulativno dejstvo, znači decenijama se talože u nama i kad tad mogu da se zovu neki zdravstveni problem. Interesantno mi je bilo kad sam to proučavala, te aditive, znači njih ima 330 dozvoljenih, a brojevi idu do 1400 i nešto. Znači, pogledajte vi koliko je tu aditiva u međuvremenu nauka dokazala da nisu zdravi, koji su izbačeni, nigde nisam uspela da nađem listu izbačenih aditiva, znači samo mogu da vidim po brojevima koje manjkaju da je nešto izbačeno, a onda se prehrambeni tehnolozi dosetili, pa izbace, na primjer, 150, a ubace 150 E, 150 A, B, C, D. Tako da je to jedna igranka bez prestanka. Evo sad to stalno trubim svima, važno je, pošto još nije zabranjeno, niko od vas nije još zabranjeno da znaš Dalibore, to je taj neki aditiv E171, to je bela boja, titanijum dioksid, koji je proglašen genotoksičnim. Kad je nešto proglašeno genotoksičnim, a to se dogodilo 2020. u proleće, kad ga EFSA, Evropska agencija za hranu, proglasila genotoksičnim, tu nema dozvoljene vrednosti. Znači, on ne sme da bude ni malo, ni u kom procesu, procentu, ni u hrani, ni u suplementu. Znači, E171, titanijum dioksid, bela boja. Francuska je prva inicirala tu studiju i Francuska negde prednjači u tom netoksičnom životu. Ona, čini mi se, vodi revoluciju trenutno u Evropskoj uniji. Ona ga je zabranila od 1. januara 2021. Ostatak Evropske unije, s obzirom da ga je nauka pokazala, dokazala genotoksičnim, ga zabranjuje od 1. januara 2022. A Srbija kasna, kažem, od 6 do 12 meseci da se usaglasi. Tako da imam osjećaj da se od tog trenutka kod nas ovde slilo masa suplemenata sa titanijum dioksidom, konkretno i za trudnice, one silne folne kiseline i tako dalje, proveravajte, nemojte to uzimati, znači aditive E171, bela boja, ima ga i u prehrambenim proizvodima, u svakoj žvaci skoro, vidjet ćete, u nekim sladoledima, čak i obojenim, jer oni je koriste da bi recimo belu boju, crvenu boju tom belom razvodnjili pa napravili roze i tako dalje. Ono što mi je neverovatno, iako nauka već unazad 5-6 godina ima naznake da je taj aditiv genotoksičan, i dalje je bio u hrani dodat po principu kvantum satisa, to znači onoliko koliko je proizvođaču potrebno. Znači, čak mu ni doza nije ograničena, nego onoliko koliko prehrambena industrija kaže da mu treba te bele boje da bi žvaka bila što belja i zubi što belja, a nema veze da li nam ćeli umiru od toga. Znači, neverovatan podatak mi je bio, znači još nije zabranjen. Šta im to treba da je, kako si proglasio neki aditiv genotoksičnim, ukidaj ga odmah u roku od minuta, ne da čekaš godinu, dve, tri da bi ga ukinuo, pogotovo u suplementima za trudnice. Evo, proveravajte, ne znam, vi ste u Evropskoj uniji, ona ukida, znači 1. januara 22. Ako imaš neki suplement, pogledaj, znači u kapsulama, sve kapsule koje su bele, tablet, sve što je belo, verovatno ima taj aditiv. Da. I tako, eto, to je sad gomila još priča i o šećerima, o transmastima, ali ako možete, znači, potpuno ishranu svedite na ishranu bez aditiva, bez rafinisanih šećera i bez transmasti. Transmasti prepoznajete na deklaracijama kao hidrogenizovana biljna ulja ili delimično hidrogenizovana biljna ulja, kao biljne masti, znači još uvek nisu dužni proizvođači da napišu, da deklarišu transmasti na deklaraciji, tako da njih moramo da naučimo da čitamo. To je jedina vrsta masti koja čoveku uopšte ne treba u organizmu. I ja, izvinit će hemičar, jer ja to volim ovako plastično da objasnim ljudima. Znači, postoje tri vrste masnih kiselina, zasićene, one su ravne, njihova veza između atoma izgleda ovako, i nezasićene, koje nam isto odlične su, trebaju nam, naročito mono nezasićene, to je maslinovo ulje, masline, avokado i tako dalje, one imaju jednu tu vezu, a polinezasićene više tih veza. Sad zamislite, naš organizam koji taloži te masti u vidu energije, to mu je znači najprimarni izbor energije, znači ne daj Bože da ostanemo bez hrane, tu energiju organizam crpi iz praktično svojih rezervi,
I sad organizam taloži te zasićene koje su ravno, ako se ih taloži, ono, čuva energiju za ne daj Bože, a čovjek je monstruozno izvrnuo ove poline zasićene, izlomljene, ovako ih izvrnuo u laboratoriji i napravio monstruoznu tvorevinu ravnu, ali izvrnuto, obrnuto, znači od tih poline zasićenih, suncokretovih i tako dalje, malo pre smo ih pominjali, u laboratoriji napravio ravnu, izvrnutu masnu kiselinu koju organizam brka sa onom koja postoji u prirodi, zasićena, koju ređi. Sad zamislite kad ređa tu, vi jedete žužu, recimo listnato testo, puno transmast ili margarin, ono, torta od margarina, sad margarin izbacite skroz, to je znači čista transmast, hidrogenizowana ta biljna ulja, što ja kažem plastično, to nije, to je monstruozna izmišljena čovekova tvorevina u laboratoriji. I sad organizam taloži te obrnute masne kiseline i eto vam kolesterol, trigliceridi, trombovi, šta god hoćete. Znači pogrešne, prosto smo učinili da organizam ne zna jadan šta radi sam sebi. A sve su nas učili, pržite na suncokretovom ulju, bacite mast, uzmite margarin, ne se sećaš ti godinu? Moja mama je to sve tako, ne valja jaja, nemo jaja su kolesterol, nema blage veze. Da, to su ti ovaj, duboko usađeni mitu, čak danas, dan danas još većina ljudi ovaj, tome vjeruje, da. A to ti je to, nažalost, znaš kako je, kod nas je još uvijek to ovaj, kad nešto ti nije boli ili nešto, onda ješ pita doktora, ne, a doktori u svom svojem školovanju imaju 2 sata možda ako imaju prehrane, zato što nije cilj da te liječe, nego cilj je da te prodaju lijekove i da te kuješ. Ako si zdrav, onda oni su bez posla. To mi je druga rekao, on je kardiolog i on kaže, Tanja, Bože, mi smo na medicini, on je moje godište, znači kad je on studio, ali nije ništa se promenio. Kaže, mi smo na medicini imali ishranu samo na drugoj godini u okviru predmeta koji se zove higijena. I taj predmet je bio za vađenje proseka. Znači, to je njihov fakultet koliko je težak i sad imaš neki ispit kao higijena i u okviru njega par nedelja svega ishranu. I zato moje mami kad je dobila taj kolesterol pre 20 godina, još počela pije statine, dobila je ovaj, iz doma zdravlja listu kako da se hrani. Bože me saču, znači piše margarin, suncokretov ulje, ne znam da li dan danas. Znači dobila je u domu zdravlja listu šta da jede u statine, da ne poveruješ. A šta ti? Ne verujem da je danas tako, ne mogu prosto da poverujem, valjda su danas baš lekari, ima ih dosta koji kreću u ove, da kažem, environmental toxins, te neke specijalizacije, ima holističkih, ali evo u Srbiji ako znam možda 3. To je to, još uvijek je to. Pa kažem, ova šaljem iz bolnice, tamo liječi se od raka, dobije za doručak ovaj šnitu kruha i hrenovku. Šta ćeš pričati dalje, kužiš? Nema, to ti je jednostavno ono, sustav je tako napravljen da se na sve moguće načine, kažem ti. Pa plan je puno veći i puno crni nego što većina ljudi može pojmiti, kažem, da se smanji broj čovječanstva na zemlji, oni to stalno rade, ali na ovo tu su vidjeli malo da im presporo ide, znači kroz ovo trovanje, kroz zrak, kroz vodu, kroz hranu, kroz sve ostalo, tako da sad su morali ubrzati ovaj priču sa, sa bockanjima. Ali dobro, nema veze, kažem, sljedeća evolucija svijesti i nije realno da svi pređemo na sljedeću stepenicu, jednostavno ko ne shvaća, neće preći, to je to. Tako da meni je bilo to teško za prihvatiti, ali jednostavno to je tako. Ok, ovo 70-30, to je optimističan omjer ako je zdrava jetra, ali većina ljudi nije zdrava jetra, tako da većina ljudi treba prvo zdraviti jetru da bi mogli kasnije uopće ovaj određeni tih 30% ovaj, ona čistiti to što jede. Tako da za većinu ljudi je opcija samo 100% zdravo jedno određeno vrijeme dok se ne resipiraju. Da, ne, nismo se razumeli, ja sam možda se pogrešno izrazila, znači 70-30 od svih toksina koju unesem u toku dana, ne u ishrani. Da, kužim te, ali ovo hoću reći. Sve, mi već iz vazduha unosimo neminovno, znači tu ne možemo mnogo da delamo, bez obzira što su sad popularni ovi prečišćivači, prosto to je nemoguće jer se krećemo i treba da se krećemo, izlazimo iz stanova. Znači, mislila sam na sve. Znači, danas smo okruženi toksinima najviše u istoriji čovečanstva. Nismo ovoliko bili okruženi, nikada. I, ovaj, a bilo ko tu si u pravu, bilo ko ko se bori ovaj, od bilo koje, kako ih ja zovem, misteriozne bolesti koje nema leka, ali stvarno, bilo koje. Znači, da li je to neka autoimuna bolest, da li je to bilo koja vrsta alergije,
znači uključujući i astmu i kožne alergije i rozacea i psorijazi, atopijske dermatitise, ko se bori recimo ono štitna Hashimoto i to obavezno, kancer pod broj 1 neko očisti ishranu 100%. Znači 100% da očisti ishranu, to mu je već onoliki boljitak. Znači bar će držati pod kontrolom tu svoju bolest koju nema leka. Znači to su te takozvane misteriozne bolesti. Da, ali znaš što je zanimljivo, imaš u velikom broju slučajeva, znači ljudi koji dijagnosticiraju takvu vrstu raka i kažu im sve šta, jednostavno su ljudi toliko su jako vezani za svoj način života i za način prehrane sve da oni svjesno idu u grob, nego on kaže joj, rađe ću ono naš, ono, živjeti još neko kratko vrijeme, ali da mogu jesti sve ovo što sam jeo do sada, se ne moram kretati, nego da kompletno promijeni prehranu, da se počne zdravije hrani, da se više kreće. To se, znači, jednostavno ljudi toliko se vežu za taj komfor i za tu lagodu i za tu pronalaženje nekako emocije u hrani, da jednostavno ono kužiš, čak i po cijenu smrti ne žele promijeniti to, što je stvarno ono govori biti koliko je to jak program i koliko su ti svi toksini jako mogu utjecati na um i sve praktički da ti ono toliko čini ovisnim da je to gore od kokaina, ne? Tako da, pravo si skroz, prosto da. Čovjek mora prvo to da želi da bi krenuo, čak u teli. Ne vredi ništa ni pričati onda. Ja začutim pred takvim ljudima i prosto nemam šta dalje da se ubeđujem. Nazdravlje, to je istina. Kod vas da, je... pitam ljudi kao kako mi da pričamo ovo sve što vi nama sad pričate i servirate u društvu kad krenemo svi ono kao, kao kako su moje, ne znam, svi smo odrasli na to. Da. Maski, svi smo odrasli na ne znam čemu, na ovo, ono kao svi smo preživjeli, tako mislim. To je taj dakle, majke. Što biste vi njima uopšte, ako su vam dragi ljudi, nemojte da kvarite da. Ono odnose, prosto ko ima sluha za to, on mene pita da udavi me posle, znači upravo, i ovo, da. I onda se... ko hoće, i onda meni zadovoljstvo da s takvom osobom pričam i sve što sam saznala koji proizvod je čist, da mu kažem je kupi ovo brašno, ovo ti je super, ovo ti je grozno, kupi ovaj šampon i tako. Ako neće, što bi ja nekom nametala, što kažu svako, Dalibor ima pravo da odluči šta god on hoće, ako hoće, tako da nastavi da se upravo hrani, ako je bolestan, ok, šta sam. Upravo to, da. Zato se ne družim sa nikim osobno, samo online. Šalim se. Šta ste htio reći? Ne znam da li je to istina, ali već sam par navrata čuo da je dole u Beogradu da je među najzagađenijim zrakovima u svijetu. Da li je to istina? Da, pa evo svi mediji. Unazad slagaću te da li 2 godine ili 1,5 godinu. Više sam izgubila predstavu. Jedna godina mi nedostaje, ova prošla od korone, ne mogu što se prešalta koja godina. Beograd i jedno vrijeme Sarajevo, najzagađeniji gradovi na svetu. A šta zbog tvornica? Znači, šta? To prosto ne znam. Ne znam kako je to moguće. Znači, pored jedne Indije, pored Londona, pored... Evo, reci mi ti, kako je to moguće? A moguće je moguće. Moguće je da je to posljedice ostataka kako je bilo nakon bombardiranja, kada je bilo 96. Dosta a tek sad, posle 22 godine. A da, jer se to jako dugo rastvara. Jako to dugo rastvara i jako sporo, znaš, tako da mislim da je to trovanje ti biokemijski... A što Sarajevo onda? Ha, ne znam. Čuj, opet ne znam koliko se to širi, znaš, na području koliko se to može širiti zrakom i sve, ali fakat je neobično da je to baš tamo, kužiš, ne znam. Potpuno čudno, misterija, meni bar, nemam pojem, ne znam. A reci mi, šta misliš o umjetnim zaslađivačima? Recimo, evo, aspartam, ja dosta često nam uču raspravu, vid nekako uvijek pokažu, vidi, studija je pokazala da je aspartam siguran, znači ovo sve je kao sve to može biti za ljudsku upotrebu i to sve, ne znam, ja sam uvijek nekako skeptičan za bilo šta što nije došlo iz prirode. Apsolutno sam protiv. Znači, aspartam, acesulfam K, to su ta tri veštačka zaslađivača koji su dokazano kancerogeni geni na eksperimentalnim životinjima. Nisu na ljudima, jer naravno ne možeš da testiraš ljude. I stalno moće neko da bude zamorčić, da proba, da uzima u velikim količinama. Znači, ako ga jedete ponekad, preko jednom u 1000 godina, onda može, ali na dnevnoj bazi ne. Sve što je
čemu, on, domu je laboratorija, izmišljotina, znači šta će nam to, ima kumulativno dejstvo, dokazano kancerogena na eksperimentalnim siserima, tako da za nas apsolutno sigurno nije koristan. To je super informacija za ove tu sve koji uzimaju ove suplemente, recimo proteini u prahu, pa te razne aminokiseline. To je sve, da, ima ovu metasladila. Jest, pisala sam i o tome, baš ima u tim proteinskim šejkovima dosta aspartama. I kažem, studije, odnosno mišljenja su podeljene među naučnicima i ovim prehrambenim tehnolozima. Jedni kažu, ma jo, kao to su samo na eksperimentalnim životinjama dokazano kancerogeno, nije na ljudima. Te organizacije američke za zaštitu potrošača, Environmental Working Group i tako dalje, stalno teraju ovu američku FDA da ispita i na ljudima. Kaže, ne dokazujete dovoljno dobro da je koliko je aspartam i acesulfam opasan. Tako da je to su neka lobiranja verovatno tih kuća. Mislim da je Coca-Cola dosta koristila taj aspartam, pa je zato tu veliki taj lob. Mislim, ja prosto ne bih rizikovala sad kad znam šta znači aditivi, veštačka hrana, sintetička, znači nešto što naš organizam ne prepoznaje, što nema u prirodi, znači ja lično ne bih rizikovala, što kažu ljudi koji hoće to da piju, da znaju da nije ništa iz prirode, ni ništa što naš organizam prepoznaje kao neku blagodet. Jasno. A recimo, šta misliš, recimo odjeća, recimo ovi materijali, ovo što je recimo dosta popularno, ovaj polijester i ovo sve što dosta je kod ove sportske odjeće i ovo tu što ljudi nose na te treninge i to sve kao naš da se ne znoje pa da im pija. Mislim da dosta ne shvaća u biti koliko to koža ne diše i koliko je to neprirodan materijal za našu kožu. Pa ne samo što ne diše, to je okej, zapušava pori i tako dalje, ne oslobađa se znoj, to je jedna strana medalje, manje opasna. Znači, mnogo toga drugog je opasno u tim najlonima, rejonima, polijesterima i bilo kojoj plastičnoj garderobi. I bar ne bi trebalo da nam dodiruje kožu. Znači, malo prije sam pomenula teflon u kabanicama i tim nekim nepromočivim jaknama i čizmama, ajde, to je manje zlo za nas, jer ne dodiruje kožu, ali ono što nam je direktno do koža, ima sad tih nekih groznih majica za skijanje, baš tako uz telo, na golo telo koje ne propuštaju ono vodu i tako, mislim da ne treba to do kože da bude, jer to može da ima dosta tih supstanci koji izazivaju zabrinutost i postoji jedna aplikacija kod nas koja doduše još uvek nije dovoljno napunjena, drži je Alhem organizacija, alternativa za bezbednije hemikalije, i aplikacija se zove Scan for Chem. Znači, scan pa četvorka pa chem kao hemikalija, i tu skenirate bar kod ako je nova neka etiketa i proizvođač mora da vam odgovori, ako ga već nema u bazi, da li u toj garderobi ili može i u nameštaju i u tiganjima, u dečjim igračkama, dušecima i tako dalje, ima tih supstanci koji izazivaju zabrinutost. Tu su dve kategorije u toj plastici. Jedno su bisfenoli, a drugo su ftalati. Oba imaju endokrino dejstvo, znači to malo pre smo pominjali koliko su važni za reproduktivno zdravlje, izazivaju sterilitet, neplodnost, prevremeni porođaj, menstrualne bolove samo, znači kažem samo u odnosu na ovo sve ranije. Tako da u svakoj plastici mora da ima nekog od te dve hemikalije, jedna sprdnjava plastiku, druga je omekšava, i prosto sve što je od plastike mora da sadrži to. Ako ne sadrži jednu hemikaliju iz bisfenola, pa često pišu BPA free, to uopšte ne znači da je to dobro, jer vi kad nemate jednu hemikaliju iz porodice bisfenola, na primjer BPA, za koju sad svi znaju da ne valja, pa sve traže kao BPA free, za mene su podjednako endokrini disruptori, znači podjednako opasne, BPS i BPF. Znači, to je praktično taj neki molekul i sad oni samo tamo nešto cvrcnu, neki delići nazovu, umjesto BPA bisfenol A nazovu BPS i tako, i sad Bog zna kako, tu stvari ista hemikalija, samo je to promenjen malo taj molekularni sastav i dato je drugo ime. Tako da nijedna plastika nije zdrava, prosto ne može da bude zdrava. E sad, u garderobi, ajde da kažem, manje je zlo nego kad je jedemo, kad iz nje
jel, seckamo na daščici, recimo plastično, i kad jedemo plastičnim priborom, tanjirićima, mi unesemo gomilu te mikroplastike. Kažu da čovjek pojede jednu platnu karticu, na primjer, u toku, da zaboravi, da li mesec dana ili kako beše, znači koja je to količina mikroplastike, to se tek istražuje štetno dejstvo, kažem vam, tek su počele studije, taj prvi ginekolog je analizirao placente na mikroplastiku, pune ih je morski svet, znači ribe, sva voda je već puna ove mikroplastike i neminovno ju unosimo, tako da bi trebalo smanjiti, i u kozmetici je dosta ima, pa eto, možemo i garderobu da biramo, bar do nas da bude od pamuka, lana, prirodnih materijala, znači sve ono za što znate da je iz prirode, to je u redu, sve ono što je najlon, rejon, pogotovo ako je kinesko, ne brendirano, onda oni to boje nekim farbama, pa ako vam se nekad dogodi, čak znam da je nekad umela da ostavi ta garderoba kad je ne operemo pre nošenja boju na telu, pa čak i kad je operemo i drugi put, ono, pre drugog pranja ostavlja boju na telu, ili na primjer onu obojenu vodu u veš mašini, znate kad pusti, tako da obavezno svaku stvar koju kupite treba oprati, ovaj, u mašini, a gledajte da to bude ipak neki jači brend, naročito iz Evropske unije, čini mi se da Evropska unija ima najbolju regulativu, bolju od američke, mnogo čemu. Amerika ima u nekim bojama prehrambenim bolju regulativu od Evropske unije, a recimo Australija je zabranila neke prehrambene boje, zamislite, a mi ih jedemo. Sve što Australijanci su zabranili ovaj, neku tamo tarzanin žutu u hrani, a mi jedemo tu boju. Što oni znaju bolje od nas? Mislim, potpuno nelogično. Da. Da, ono što ja sam isto kad sam tražio tu, malo kad sam proučavao to, sam tražio baš organski pamuk, ovaj, i majice i hlače, to sve nisam idemo, baš sam ono se mučio da nađem da neki proizvođač ima baš da je ono da je 100% organski pamuk ili recimo od vune. Vuna je jako zahvalan materijal jer grije po zimi, a hladi po ljeti, ali isto je jako, jako teško naći da je isključivo to, uvijek su neke kombinacije, to ti u biti govori koliko je dominacija tržišta toga, te sve jeftinih materijala, i isto što ljudi ne znaju da se ta sve tkanina i to sve kako se i farba i da ono, da nije nešto crveno, plavo ili sivo, znači to je sve ofarbano, znači nije to prirodna boja toga, tako da ono uopće ne razmišlja o tome. Dobro si isto rekla ovo za tu plastiku, si me podsjetila malo recimo na igračke za malu djecu. Isto sve te plastike, znači ako ono djeca stavljaju u usta i to sve, znači to je sve isto, znači od malih nogu se truju praktički, ne? Da, baš tako. Okruženi smo plastikom, bukvalno. Da, ne možeš izbjeći. A reci mi, recimo evo deterđent, isto nešto ćemo za pranje rublja, recimo, što dosta ljudi uopće ne uzima, recimo, u obzir, znači on samo gleda koji finije miriši i to sve, ali u biti koliko je to kemija? Mnogo je obimna ta tema i mnogo važna i malo o njoj razmišljamo, pogotovo za bebe koje imaju ekceme, a sve ih i više koliko vidim po ljudima da mi pričaju. Znači, bukvalno kao da se rode sa atopijskim dermatitisom ili ekcemom, to nije tako ranije bilo. Znači, njima treba baš izbaciti omekšivače. Omekšivači su koncentrisani jezivo i recimo, ako znate, oni u ovi što uklanjaju mrlje proizvodi, pa kažu, ne znam, skida u roku od 2 sekunde, ne znam, ono, kečap, krv sa odeće. Zamislite šta radi vašoj koži ako skida u roku 2 sekunde krv sa odeće. Znači, omekšivače za bebe apsolutno izbaciti, ne treba im, uopšte ne trebaju nikakvi, čak i ovi koji su benigni, objasniću posle koji su to, a ovi komercijalni kakvih je 99 na policama, apsolutno za bebe, ne i za bilo koju osobu koja ima ekcem i problem na koži. A ovaj, što se tiče deterdženata, zaista ima groznih sa parfemom, mirisom kao sastojkom koji može u sebi da nosi između 300 i 400, pa neki čak kažu i 1000 supstanci za koje mi ne znamo koje su, jer nisu dužni kozmetička industrija da deklariše sastojak parfema. Ja bih voljela da se to promeni, ali ne deluje mi da će uskoro, zato što oni prosto kažu da je to njihova profesionalna tajna i da oni imaju pravo da imaju taj miris u svom kozmetičkom proizvodu, bilo to šampon, maskara, karmin ili prašak za veš, ne deklarišu. Tako da kad vidite da vam piše parfem ili fragrance ili miris na deklaraciji nekog sapuna, šampona, a ima ga u svemu i svačemu, znajte da on u sebi može da nosi bezbroj opasnih supstanci, baš opasnih, kancerogenih, endokrinih, znači hormonalnih i tako dalje, konkretno tih ftalata. E, njih imaju praškovima za veš,
I najlakše je sad da vam ja ne objašnjam da je tamo neki mezo i to, i ja ne znam da ga izgovorim cijelan i nonem, skraćenica mu je MIT i MI, da su oni opasni na deklaracijama praškova za veš, najlakše vam je ovako za početak da gledate da nemaju piktograme, to su one sličice opasnosti, trouglovi, znakovi uzvika, ne sme u oči, ne sme se probuta van domašaja deci i tako, to kad vidite pozadi, nemojte, znači ima praškova za veš koji su bez toga, naročito ćete ih naći po organskim radnjama, u DM-u recimo ima isto takvih, ili imate vi DM-ove, one nemačko, onu, znam, da, dobro, tu ih isto ima po organskim radnjama i ti su vam najbenigniji. Ima sad ono neko jaje, eko jaje, to je praktično prasak bez praška, on isto super, pogotovo za ljude koji imaju kožu u problemu, a što se tiče kozmetike, tu je već ono malo veća lista šta sve treba izbeći, takođe je parfem na listi, ali tu su i brojni drugi konzervansi koji ispuštaju taj neki kancerogeni formaldehid, naknadno formaldehid je praktično isto što i formalin, ono u čemu se prezerviraju leševi i oni ga kriju često pod drugim nazivima jer formaldehid je zabranjen u Evropskoj uniji, a u kozmetici ga prekrivaju u nekim drugim nazivima poput imidiazolidinilurea, diazolidinilurea, demdemhidantoin, ne znam, neki bromopol i tako dalje. Tako da tu listu imate kod mene na Instagramu, kemikalije za uvek zaboraviti, baš sam ih izlistala, imih nekih 15-ak. Parabene takođe, aluminijum u antiperspirantima obavezno, iako studije neke kažu da, neke ne, apsolutno što bismo rizikovali, povezuju bi sa Alzheimerom i sa uticajem na mozga, neurotoksinje, pa onda ne znam, triklosan u dezodoransima, pa BH, BHT i u hrani, grozni konzervansi, grozni aditivi u hrani i kozmetici. I eto, to bi bilo neko uopšteno, da kažem, uvek gledajte da bude recimo sapun umesto kupke, jer sapun je onakav kakav se vekovima pravi, znači kaustična soda i biljna mast nekada životinska, sad je to biljno ulje, bez ikakvih primesa ako imate ekceme, a sve one kupke, oni su praktično deterđenti, znači to je sapun versus deterđent, ja sam uvek za sapun, znači bebe apsolutno sapunima, kupajte ne deterđentima, ne kupkama i glavicu i sve, a mi možemo da malo se, da kažem, počastimo i ovim kupkama, svi smo se nekako razmazili mirisnima, ali da to budu blaži deterđenti, to su pre svega glukozidni koji se završavaju na glukozide, pa sad ima, ne znam, koko glukozide i tako dalje, iako su i to lauril glukozide, to su isto deterđenti, ali su se pokazali najblažim. Znači oni neki agresivni, SLS, SLES, svih već znamo, ali brojni drugi, znači neki kokamidopropil, beten, sve su to agresivni i uvek je bolje sapun, pogotovo ako vas svrbi koža posle tuširanja, ne znate zašto, ako se zacrveni ili pak ako već znate da imate atopijski dermatitis, da imate ekcem, obavezno pređite na sapune, znači mnogo su blagodetni ono što se vekovima koristilo pre izmišljanja deterđenata. Jasno. A reci mi, s čim ti pereš robu? Eco-egg, tako se zove proizvod, ne znam da li ga ima na hrvatskom tržištu, to je neko jaje sa kuglicama od minerala, britanski je proizvod, nema miris, možda će to ljudima malo na početku biti čudno, imaju tri boje, plavo, rozi i žuto, već zaboravila sam koje nema uopšte miris, mislim da i žuto nema, to je baš za one osobe koje su osetljive kože, a za nas ostale je kao to plavo i rozi sa nekim blagim mirisom, ali to je potpuno bez mirisa, ako očekujete kao onim komercijalnim praškovima, ne. Tako da potrebno je vreme da se čovek navikne na to, to se stavi u bubanj i pere, znači posle se izvadi, ništa se ne sipa. E sad ja sam u početku, stvarno mi je bilo neobično kao prilike da mi ne miriše veš, pa sam stavljala etarska ulja u onaj pretinac za omekšivač, znači ono, stavim od lavande ili već koje imam, neko super, lepo čisto ulje. I onda mi lepo miriše veš, to je potpuno zdrava varijanta, a sad i to nekad ne stavim, tako da navikla sam se. Je možeš s tim skinut mrlje veće? Ne, to mora prethodno da se propere ručno, znači ako imate neku fleku, ne može da se skine time.
samo neke blage fleke, znači mora ručno da se, može ručno da se properi i to čvrstim sapunom i njega znam da je kupujem na bazi kokosovog ulja i on je potpuno čist sapun, znači kokosovo saponifikovano ulje najbolje skida fleke, znači bolje i od saponifikovanog i maslinovog i bilo kog drugog ulja. Sada pričamo o sapunima, saponifikovano ulje znači u stvari sapun. E, kokos je tu pokazao najdelotvornijim, pa čak i za zube, lepo izbeljuje kokos zube, da. Recimo da. Paste na bazi kokosa. On je baš za izbeljivanje, znači šta god vam treba da izbelite, eto imajte na umu da kokos može da bude odlična varijanta. To je odlično, to ja imam u jutarnjoj rutini ovaj oil pulling, znači 10 minuta bučkanje u ustima, žlica ekstra djevičanskog ulja, kokosovog, super je za izvući toksine i sve i za higijenu usne šupljine. Yes. Odlična stvar. Dobro, reci mi s čim pereš kosu ti, šamponom kakav? Perem šamponom, isto potpuno čistog sastava, bez jednog spornog konzervansa, jer šampon svaki mora da ima konzervansa, zato što je na bazi vode. Čim ima vode, mora da ima konzervansa, da ne bismo rizikovali u 21. veku neke gljivice, mikroorganizme, bakterije, to nam dolazi u obzir, ali ti konzervansi treba da budu bezbedni. Tako da to su eto, da kažem, ti šamponi. Ja ne mogu da perem sapun kosu, probala sam onim čvrstom, što zbog sebe, što zbog ekoloških razloga, ali ne mogu, prosto ne mogu da isperem. Takva mi je kvalitet kose, da mi uvek ostane i baš sam htela i htela, ali za moju gustinu kose jednostavno nisu. Ko može sapun, ima tih čvrstih šampona, sapun šampona, što ja kažem, to je super i za ekologiju i za nas. Ja eto biram šampone, ali ove zdravije bez tih sulfatnih, jakih deterđenata, bez spornih konzervansa i slično. Mislim da, jako je bitno isto ljudima objasniti da su, koliko su opasni ti šamponi komercijalni. Kad se trlja, to sve ti prolazi kroz tijeme, može ti direktno utjecati na mozak, tako da jako treba paziti. Ma da, i ljudi se muče godinama sa seborejom i peruti. U biti sve dolazi od tijeme. Muče se potpuno ono i onda im ja samo kažem, pa koji šampon, pa samo promeni. I njima svane, kaže, pa mi ono godinama otprilike mislimo, nema leka. A u stvari bilo samo do šampona. Prosto, eto, jaki deterđenti, pa skinu sebom glave, znači tu našu prirodnu masnoću, prosto je skinu i onda se stvara perut, koža u problemu, znači mi više peremo, ono jadna više se isušuje i na kraju dođe do perut ili se bore ili već čega god, sraba nekog. Strašno, strašno, da. Ma ne, cijela industrija je super složena praktički da ono da te truje. Ma da. Na svakom kutku. Ajmo još samo za kraj se ovo da nismo toga još dohvatili, znači pelene, ulošci, čak i ovaj toalet papir što zna biti sa raznoraznim parfumima i mirisima, koliko je to zapravo štetno u biti to sve što imamo direktni dodir sa našom kožom? To je mnogo važna tema i mislim da je prosto broj jedan posle hrane da očiste žene i sebi i bebama. Pa čak i muškarci taj toalet papir, ali nemamo još uvek u Srbiji zdravog toalet papira, tako da jedina zdrava varijanta bi bio bide koji ima za sad. Svi toalet papiri su grozni kod nas u Srbiji, nemamo ni jedan od organskog pamuka ili bambusa. A ako bar eto, neku bolju varijantu toalet papira možemo da izaberemo, to bi bilo da nisu u boji, znači birajte da su beli. Mada i to beljeno hlorom i ko zna čime, ali ajde, važno je da nije obojeno i važno je da nema miris. Znate da sad ima onih toalet papira s mirisima, znači to apsolutno izbegnite, ti mirisi su jezivo sporni. A što se tiče uložaka tampona i pelena, ja kad sam počela svoj profil, ni jedan zdrav organski brend uložaka od organskog pamuka nije bio u Srbiji, nevjerovatno. I tu smo digli jednu malu revoluciju mi žene na mom profilu. Tada se bilo malo, ne znam da li se bilo svega 7-8-9 hiljada. Međutim, digli smo revoluciju i sad ih imamo 4. Bravo. Znači, dobili smo u roku od 6 mjeseci te prve od biopamuka. Znači, ono što ženama hoću da kažem, da su prva ja, a i masa drugih žena koje mi se javljaju. Ako ništa drugo, smanjit će nam se menstrualni bolovi koji ima bolne menstruacije.
endometriozu koji ima, znači šta je, isto može da utiče u loš toksičan uložak, policistični jajnici. To naravno sve je povezano i sa ishranom. Znači, očistite ishranu, uzmite, jel me vidiš, Dalibor, meni čerka zove sad, čera me zove na, nama je vreme sad da se čuvamo, pošto je u Parizu, ali nije znala da imamo ovo imanje. Znači, ulošci treba da budu od organskog pamuka koji je neprskan pesticidima i nebeljen hlorom. Isto tako i pelenice od organskog pamuka ili bambusa koji je neprskan pesticidima i nebeljen hlorom. I da nemaju nikakve gelove, mirise, parfeme, znači nikakve dodatke, da to prosto bude jedan, obično su to organski deklarisani, znači sertifikovani ulošci, ali tu nema ni jednog spornog sastojka, oni izgledaju potpuno savremeno, znači da žene ne pomisle da su to nekakvi ulošci iz srednjeg veka, oni i dalje imaju i krilca i bez krilca i svih veličina. Mi smo se u Srbiji malo mučili i samolepljivi su, znači anatomski potpuno su cool, znači ok, kao i ovi toksični, plastični. Mi smo se jedno vreme mučili u Srbiji, imali smo samo jednu ili dve veličine dnevne i normalne, sad smo dobili noćne, predivne, neke iz Japana, iste takve i pelene, predivne. Mislim, sad već, pa ja mislim da je ova tema o kojoj ti i ja, Dalibore, pričamo, je tema budućnosti. Znači, svi proizvođači, što prehrambeni, što kozmetički, tekstilni, čega god, koji sad već kreću da razmišljaju da svoju proizvodnju okrenu, da bude po principima održivog razvoja i da bude očišćena od ovih hemikalija, da su oni proizvođači budućnosti. Jer vidim da je prilično velika netoksična revolucija u svetu, u Americi pogotovo. Boga ni Evropa se budi, mi smo ovdje i dalje uspavani, tek po neki glas usamljeni se čuje, ali to će vrlo brzo da dođe. Znači, ljudi su postali svesni, jer u doba današnjih društvenih mreža ne možeš ti mnogo toga da zabašuriš. Evo vidim, pre neki dan išla je kampanja ogromna u Kanadi da je Old Spice, onaj čuveni dezodorans muški i tako dalje, pun kancerogenog benzena, znači pronađen je benzen koji ne sme da bude tu ni pod razmi. Sad odmah, i to je bilo u svim medijima, Old Spice, antiperspiranti, dezodoransi, kancerogeni i tako dalje. I sad zamislite vi, što ja isto ranije sam bila neverni tom, ako šta ti je, kao kad mi neko priča, kao nemoj to, šta ti je, to je sve prošlo kontrole, to je na policama, tako to ima blage veze. Znači, niko to na nivou države ne kontroliše, kontroliše ono u smislu te regulative, znači niko ne kontroliše posuđe na substance koje izazivaju zabrinutost. Ja kad sam im pisala mailove, imate li mi substance u svom tiganju koje izazivaju zabrinutost, oni kao, mi smo prošli carinu, mi smo prošli zakon, to vas ne pitam, pitam vas ili imate substance koje izazivaju zabrinutost. I onda oni opet, ako 17 mailova da su oni čisti, zdravi, donesu, mislim, zakon ne prepoznaje te substance, nema šta ti meni da pričaš da ti je zakon i carina prošla. Drugo, ne može carina sve ti ganje koji uđu da odnevede na analizu, nema toliko inspektora ni u ludilu. Mislim, nigde u svetu, pa ni kod nas. Ono što hoću da kažem je da je u Kanadi, eto, izbila ta afera, znači svaki prehramben, kozmetički proizvođač sam dokazuje bezbednost svog proizvoda. Tako i prošlo taj teklo na tržište, jer je tamo neka laboratorija plaćena od tog Dupona, neki hemičar rekao da, ovo je super PFOA, i onda ljudi poumirali i kancer i leukemije decenijama, da bi odgledali film Dark Waters, odličan, on svešćujući, malo pre sam pričala o njemu. Znači, tako da svaka ta kozmetička industrija sama dokazuje da je njihov šampon zdrav. I onda dođe neka inspekcija u Kanadu i provjerio, a Old Spice dezodorans ima benzen, koji čak nije ni sastojak, znači to je kontaminant sastojaka koji, osnovno što treba laboratorija da provjeri je da taj nije kontaminiran na te neke neželjene substance, znači prošle. I sad evo, baš sam danas delila u storijima ili uče tu vest u medijima, da je to čitav kontingent Old Spice dezodoranasa i antiperspiranata povučen sa tržišta po hitnom postupku, isto kao Baby Johnson talak pre dve godine, i sad ta afera traje. I čujem da Johnson & Johnson sad planira, pošto ne znam koje milijarde odštete isplatio tim porodicama žena umrlih od kancera jajnika koje su koristile njihov baby talak, njihovu ikonu čuvenu,
tuga Božija. Ovaj, i on hoće kao da odvoji tu firmu Baby Talk da bi samo nju stavio u stečaj, jer ne znam koliko ona vredi milijardi, eto nju žrtvuje, a cijela kompanija Johnson & Johnson opste. Ne znate čega su se oni dosjeti. A šta ti je, pa di su oni, oni su majstori manipulacije. Ovaj, da, jako, jako zanimljiv razgovor, mogli bi još to ovaj, rastegnuti satima, vjerujem, ovaj, je jako složena tema, ali dobro, i ovo je bilo jako ovaj, opširno i dugo i vjerujem da će se mnogima svidjeti. Reci mi samo za kraj, dijete mogu ljudi pratiti, imaš samo Instagram profile, tako? Da, za sad imam samo Instagram profil. Da, dosta ljudi se... nema Instagram, nažalost. Pa, bit će uskoro, nadam nema se. Veze, nema veze, nema veze. Da, svakako ćete sad ovaj, ovaj, da, i na YouTube-u malo tu i potražiti, informirati se, tako da sigurno će ti ovaj, porast popularnost. A reci mi, da, moj, tvoja... moj profil se zove TTJ Pure World, znači TTJ čist svet. Moji inicijali su TTJ, Tatjana Tasić Jovanović, možete super. Me tako pronaći. Super, i stavi. Facebook isto. Stavit ćemo u opis svakako link. A reci mi, da mogu kupiti knjigu tvoju? A knjigu nema više u štampanom izdanju, sve je gotovo, znači otkupio je sponzor štampanog izdanja Mlekara Šabac, gotovo sve primjerke, a ima u elektronskom obliku kao e-book na mom profilu, znači samo mi se javite u DM i to je to. Super. Dobijete odlično. Knjigu. Odlično, prva ligica. Super, evo, ništa, hvala ti puno. Ovaj, vjerujem da, da će mnogima biti zanimljive informacije i ovaj, veselim se nekom sljedećem razgovoru. Do tada ćemo imati neka još nova saznanja i sigurno da ćemo ovaj, nastaviti informirati i buditi ljude, one koji se žele probuditi. Hvala tebi, Dalibore, puno. Bilo mi je zadovoljstvo da gostujem kod tebe. Samo napredi, ti radiš super stvari. Hvala ti puno i časkam opet ubrzo nekom priliku. Važi, svako dobro svima, ćao. Prijetno, ćao.